Skupom u Kragujevcu Demokratska stranka započela je juče izbornu kampanju pod sloganom Posao, investicije, sigurnost. Da li smo menjali naše mišljenje ove 22 godine? Nismo, jer to je bio naš izbor. Moderna, evropska, snažna Srbija, Srbija koja brine o svojim ljudima, to je naš izbor. I ovih dana ćemo ponovo imati naš izbor. Izbor Srbije, ljudi Srbije, svih ljudi koji njoj žive. Jer je to naš izbor, izbor za bolji život. Ne verujem u parole, ne verujem u zakletve. Verujem da je jedina ocena tog rada su zadovoljni ljudi, zbrinuta deca i kolone hiljada ljudi koji svako jutro idu na posao i svakog popodneva sa tog posla se vraćaju. To je jedina mera rezultata. Zadovoljni ljudi, zbrinuta deca i kolone ljudi koji rade. Dobili smo status kandidata, ili da budem preciznija, osvojili smo status kandidata. Niko nam ga nije poklonio. Osvojili smo ga svojim radom, svojom verom u budućnost i pravim izborom pravih ljudi na pravo mesto. Osvojio ga je, bez lažne skromnosti, pre svega Boris Tadić. Mi ćemo na ovim izborima sigurno pobediti. Nema nikakve sumnje da ćemo mi pobediti na ovim izborima. I mi se ne borimo za golu pobjedu na ovim izborima. Ta pobjeda mora biti uverljiva, velika, ubedljiva, da ne bi formiranje vlade pretvorili u špansku seriju.